Momci, tebe znam. Znam te kao igrača, znam te kao trenera. Pratili smo odbojku, radovali se vašim pobedama. Ponekada tugovali, bilo je poraza. E, tebe ne znam. Ti si? E, ajde te ga predstavim. Ko je ovaj dečko? To je Dejan Milanović, trenutni igrač protekog kluba, kluba Pirot i trenutno jedan od vodećih igrača naše ekipe. Obično mladi ljudi kad se odlučuju se za fudbal, za košarku. Odbojka je nekako u drugom planu u Pirotu, ali je na srpskom nivou uvek bila među najboljima. Od kad ti igraš ovde? Pa, ja odbojku igram evo već nekih 12-13 godina sigurno, još iz osnovne škole. Iskreno, za odbojku sam se odlučio sasvim slučajno, znači nije to bila neka ljubav prema sportu ili neko divljenje. Odlučio sam se, što kažem, sasvim slučajno, rekao sam hajde da probam. I eto, svidelo mi se dosta i ostao sam da, evo već 12-13 godina kako treniram i ne planiram da prestanem u skorije vreme. Je li on i ljudski i odbojkaški odrastao u klubu? Da li je, da, Buka, da li je i ljudski, životno i odbojkaški odrastao u klubu? Pa jest, on je došao, baš je bio mlad. Verovatno je došao da po preporuci svog brata starijeg, koji je takođe bio član našeg kluba, još uvek je povremeno i on aktivan u klubu, tako da je sazreo u svakom smislu reči. Jer dok je bio još osnovac, vredno je trenirao, skupljao lopte nama starijima. Bravo, to je to, bravo. Kasnije je on došao do tog nivoa da može da bude nosilac ekipe, takođe i da pomogne tim mlađim dečacima koji su sada deo kluba i zajedno da oni teže ka nekim novim uspesima ovog našeg tima. Šta je igrao? On je trenutno na poziciji korektora, međutim univerzalni igrač, svojim kvalitetima može da pokriva mnogo više pozicija nego ovoj trenutno ispisa na vas. Tebe znamo odavno i ti si pretpostavljam počeo postavljam možda i neki drugi sport, ali si odbojku zavoleo i tu krenuo. Pa da, krenuo sam ja od malena, promenio sam mnogo sportova i onda sam tu nekada... Šta si igrao sve? Kao deca sva, fudbal, košarka? Bilo je karate, rukomet, košarka. Fudbal nikad nisam trenirao, nekako to mi nije privuklo dovoljno, verovatno. I onda sam krenuo sa odbojkom, to je bilo tamo nekak krajem 90. godina. I tu si našao sebe? I našao sam sebe, pre svega i jedan lep sport odbojka, pruža dosta mogućnosti u svakom smislu reči i da se pravilno razvijamo, da stičemo nove prijatelje, da imamo odličnu komunikaciju sa svojim timom i sa protivničkim, jednostavno da rastemo u jednoj zdravoj sredini. Kažu da su odbojkašice najbolje građane, najlepše građane. Šta to odbojka daje? Dobro, evo i za muškarce, predajući vas dvojicu. Šta to odbojka daje što je premenito, što je lepo, što utiče na telo? Pa to je pre svega jedan sport koji vam omogućava da se pre svega pravilno razvijete. Samim treniranjem ističete neke pre svega fizičke performanse koje drugi sportovi ne zahtevaju. Odbojka je jedan bezkontaktni sport, tako da nemate potrebe da težite ka nekom povećanju težine i da povećanju svoje sopstvene mase, jer potrebno samo da budete dovoljno brzi, eksplozivni, kako bi mogli da postignete dobre rezultate. Važi za odbojkaški klub da ste vi akademski klub. Da ima dosta vas koji su završili fakultete, koji su zaposleni, to je sigurno za pohvalu. Ali za Dragana kao trenera, za tebe jedno vreme kao trenera, to jeste bilo lepo, ali je bilo teško, jer se veoma često radilo prva, druga, treća smena amaterizam, a svi tražimo da pobeđujete. Pa da, generalno to je najveći nedostatak našeg grada pre svega, zato što nemamo visokoškolsku ustanovu, tako da svi momci ovde koji treniraju se pre svega odlični đaci, veoma vredni, marljivi, i imaju svoj, grade svoj neki put. Tako je. Znači imaju neku perspektivu, gledaju da postignu nešto u svom životu.
tako da svi oni shodno tome napuštaju Pirot i veoma je teško da se vrati. Mi u ovom trenutku isto imamo momke koji studiraju i igraju takođe, što je veoma putuju, teško. Putuju, dolaze, eventualno, znači, zbog obaveza na fakultetu ne stignu da odrade ni jedan trening u toku nedelje. I onda, generalno, veoma je to teško za naš klub, s obzirom da ne možemo da postignemo. S jedne strane lepo, a s druge strane teško. Da, ali generalno svima je nama doma uvek i odložna daska, kako bi pre svega se dobro razvili, stekli neke osobine u samom društvu da bi mogli da funkcionišu. Kako ti snalaziš u ovoj priči? Posao, trening? S obzirom da sam skoro krenuo da radim, što ste spomenuli malo pre, prva, druga, treća smena, gledam vremenom, znači kako mogu da se uklopim za utakmice, za treninge, uklapam se. Kad mogu odem, kad ne mogu, sprečam se. I treća opcija nema. Prva, druga smena, pretpostavljam. Pa da. Gde radiš ti? U Tigru. U Tigru. Dobro, pretpostavljam da ste životno organizovani. Ti završio fakultet? Nisam. Kako porodice reaguju? Kad izlazite treninge, utakmice, dolaze na utakmice, ima nervoze, taj privatni deo života kako spajate? Pa dobro, ja sam sad već van sporta, već duži niz godina, tako da generalno ja nemam trenutno tu barijeru da svoj život uklonim sa ovim sportskim obavezama, jer trenutno su to neke druge obaveze, pre svega poslovne, tako da je veoma teško da se posvetimo nečemu drugom. Je li igraš ili si tu oko kluba u klubu? Pa generalno više ne, nisam, znači ne igram aktivno, sa Milošem sadašnjim trenerom se čujemo, u kontaktu smo svakodnevno, pre utakmice, posle utakmice, razgovaramo, Trebamo stavi mogu da se trenira. Treba podmladiti klub. Hoće li deca da igraju odli? Hoće li deca da igraju odli? Pa mislim da hoće, jer evo, koliko sam čuo Dragana, postoji jedna perspektivna mlađa selekcija, tako da verovatno sa malo kvalitetnim radom možemo da nađemo adekvatni igrače za prvu ekipu u narednim godinama. Ti si odličan primjer, deci, počeo si ovde, rastao u klubu. Deca sad imaju različite sfere interesovanja. Kad si ti bio mali, pretpostavljam, on naravno o sebi neće da govorim. Sve to nije bilo tako. I teško je sad oteti decu od kompjutera, od ovih telefona i dovesti ih pod dobrom čepu i pred mreže. Generalno i danas je nekako, ja kad pogledam sebe, dosta drugačije vreme je bilo kad sam ja bio manji i kad pogledam današnju decu, zato što je to više igranje igrica, telefoni, kompjuteri i sve manje zanimanja za sport, tako da verovatno i oni ako probaju možda im se svidi i nastave, ali samo to pri nekom moranju. Znači da probaju i da vide, a možda im se, ako njima je lako da kažu neću i da ni ne probaju. 20 godina nije malo. Ljudi se izgrade, postanu ljudi u pravom smislu, odbojkaški klub je postao klub u pravom smislu. Verujete u budućnost? Da, verujem u budućnost, jer odbojka je sam po sebi sport takav da pruža velike mogućnosti. Ostaje samo na nama, znači koji smo tu u odbojci i oko odbojke, da pokušamo da stvorimo uslove da bi mlađi tu ostali i da bi mogli eventualno i da oni osete sve to što smo mi prošli. Tebi neću pitam da li veruješ. Kad te čovjek pogleda, ubeđen je da veruješ. Ja iskreno verujem zato što svako treba u bilo kakvom sportu da se oproba, znači nikom ništa ne košta, svakako mogu da rade na sebi i to je ono glavno. Tako da, samo treba da probaju. Čestitam 20 godina, želim mnogo uspeha, pobjeda i kada je u pitanju igranje, ali i što više dece. Srećno, sve najbolje.